Meni se dvoje ljudi reklo, posle kompletne rasprave svega i kad se sve završilo, da ćeš ti meni zabiti nož u leđa kad tad i ne znaš ti ko je Sandra Rešić. I ne opuštaj se previše u tom odnosu i pazi s njom šta pričaš. Eto, to mi je rečeno. Na bubicu mi je to rečeno. Ali možda mi kažeš ko ti je to rekao? Ne mogu da ti kažem, ja neću da kažem. A zašto mi ne kažeš ko ti je to rekao? Neću da ti kažem te stvari, zato što ja neću da uopšte... Ne, ali moraš da mi kažeš, evo ja ti obećavam sada, da neću uopšte pričati tim ljudima, da kažem, rekla mi Dalila to i to. Ali hoću da mi kažeš ako su to ljudi koji idu za mnom i smeškaju mi se u lice. Zbog toga si dužna da mi kažeš. A ne da budem budala ovde. Dobro, ja ti kažem da ti neću reći. Samo možda ti kažem da sam te ja i tada, kad mi je to rečeno, rekla da me ne zanima, da sam ja prema tebi drug i prijatelj i da šta god bude, to će biti s tvoje strane i s moje neće nikad. Ja te nikad neću uvrediti i nikad ti neću ništa loše reći jer te volim. I ovdje si neko čije ja mišljenje... I zaista mi nećeš reći ko su ti to dvoje ljudi? Ja neću ti reći. Jesu to ljudi od prošle godine? Pa jesu, naravno. Jer ovi ljudi me ne poznaju. Očigledno te ni ovi drugi ne poznaju čim imaju takvo mišljenje o tebi. Na osnovu nekih tvojih situacija. Mene to ne zanima. Jel car? Ma nije bitno koja, razumiješ, neću ti reći. Jel Mića? Ne. Dobijem pitanje da je mene Stanija izvređala i na kraju od celog pa ja tog pitanja od celog tog pitanja se ispostavi da ona je mene vređala, ali ja sam ta koja je ljubomorna, iskompleksirana i zaljubljena u Marka. Nego sam ja izabrala da neću da ulazim u vezu i da mi se ne sviđa toliko i da nije ali to to. Pa mi znamo šta ti je ženska glava. Šta ne znaju ljudi napolje, nisu čuli naše razgovore. Da. Nisu čuli. Stanija, fair play igrač. Ako sam ja fair play igrač, onda si ti fair play igrač.